Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo praviti jednu pitu koju sva deca vole, samo ne moja. To je pita sa spanaćem. Uživajte! Prvo ćemo ubariti 125 g mladog spanaća. Ovo je baby spanać. Dok nam se spanać bari, pripremit ćemo fil. U fil ide 2 jaja. To ćemo prvo lagano umutiti. Zatim ćemo dodati 50 g feta sira. Ako volite slanije, vi dodajte više. I 3 kašike pavlake. Možete i mladog sira, možete sitnog sira. Sve po ukusu. Probajte, ako vam treba soli, vi dodajte soli. Ipak ćemo dodati malo soli, nije bilo dovoljno feta sira. I sačekat ćemo spanać. Ono brdo spanaća koje smo obarili iseckat ćemo malo ovako na dasci samo. I dodat ćemo ga u prethodno pripremljeni fil. Lepo sjediniti masu i na kraju ćemo sipati malo ulja. Kao i svaka prezauzeta domaćica, ja sam koristila gotovo testo. Na ovako lepo razvijeno testo sipat ćemo fil. Biće ga više malo nego što treba, ali sve ćemo iskoristiti. Kad smo završili sa filom, polako ćemo urolati testo u rolat. Kad smo lepo nafilovali testo, isjeći ćemo ih na komade otprilike prst debele. Kada smo lijepo urolali i nafilovali, nafilovali i urolali testo, stavit ćemo u halu koji je obložen papirom za pečenje. Ostatak fila ćemo iskoristiti da još malo gore premažemo. I naravno kao završnicu dodajemo našu omiljenu mozzarelu i do oko 50 g, samo gore da se malo zapeče.
Nakon što smo stavili mozzarelu, stavit ćemo u rernu na 200 stepeni oko 15 do 20 minuta, zavisi od rerne. Gledajte da se sir istopi, da testo porumeni. I evo je, naša pitica je gotova. Nadam se da vam je recept bio zanimljiv, da vam se dopao. Ako volite spanać, nećete pogrešiti sigurno. Uživajte!